Veljko Jelikić iz Beograda, sve još miriše na nju. Parni valjak, mili mentor, ovde su rođeni brat i devojka. Dobrodošli. Da vidimo kako je Veljko pripremio. Ne pitaj me noćas ništa, pusti me da šutim, ja noćas treba mi. Stare rane opet peku, moje bitke dalje teku. Dušo, ti nemaš ništa s tim, sa tvojeg izvora moja se duša napila. Žedna tvojih godina i sada mamurna pita gdje je utjeha, gdje je mladost nestala. Idu dani, ja ih pratim, ponekad od tebe svratim. Dušo, tražim sabora, molim sate da se vrate tragovima njenih hoda. Tiho, kao da je tu, sve još miriše na nju. I dan i jutro što će doći nakon ove noći, noći bez sna. I 200 godina da ih brojim u samoći. Sve promašaj na kecu. Nama još je njenog otrova, još je doza prejaka, a tebe ljubim da ne poludim. Da zaboravim. Da, zaboravi, nema da zaboriš, imaš dva glasa od Dane Bekut i Dragana Stojkovića Bosanca. Snežana mu daje podršku, Đurišić, aplauz. Zašto praviš slona od mene? Voni Dino, ti si mi nešto stao u F, ćirilično. A? Zašto to? Boga mi napeto. Ne znam šta ćeš napeto, jel? Je, na šesto je, šest glasova je bitno. Na peto je, samo baraš kao i na četiri. Ma nek ponovi koji prošli put pet i bit će dobro. Ajde, ako ti kažeš. Ti dobro znaš da ja znam s kim si provela noć, i još znam da te nije bio sram dok te skidao on. Ali nije on, samo on došao u tvoj stan. Ni prvi put, ni zadnji put, bila je četa đaka za jedan dan. Zašto praviš slona od mene? Za tako nešto nema potrebe. Šalji mu ljubav po očima. On je cele noći bio kraj tebe i gurao je tamo gdje ne smije. Ne, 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 ne. A znaju svi, majke mi, da nikom nisam pričao. Šta i da jesam, ne bih mnogo lagao. A ne znaš ti, još manje ja, to znaćemo sve. Ma čija si i čije je to što nosiš ispod haljine. Zašto braniš slona od mene? Za tako nešto nema potrebe. On je cele noći bio kraj tebe i gurao je tamo gdje ne smije. Ne, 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 ne. Zašto braniš slona od mene? Za tako nešto nema potrebe. On je cele noći bio kraj tebe i gurao je tamo gdje ne smije. Ne, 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 ne. Zašto praviš slona od mene? Tri. Hvala vam. Četiri. Došao je taj treći glas u pravo vreme, u pravom trenutku. Evo i četvrti, dok ja polako prilazim tebi. Dakle, siguran baraž, nema šta, sa četiri glasa slušamo te u baražu da kažemo, evo ko nam je pevao, kaži. Ja se zovem Veljko Jelikić, dolazim iz Železnika, imam 28 godina. Veljko, Beograd, Milijev, predstavnik. Da, da, vidim, vidim se. I evo, da, došli ste do tog broja četiri. Pa dobro, baraž je tu, nema šta. Prvo koga želim da čujem je Đole David. Moraš da znaš, akcentovanje nije suze teku, nego teku.
što je jako važno. Teka je nešto drugo, je li tako, Bosanac? Sveska, sveska. To je sveščica. Teku, teku. Suze teku. I najvažnija stvar i za prvu i za drugu pesmu, što je nedopustivo po meni u drugom krugu. Zato ti nisam dao glas. Inače, ti glas surdu imaš, da se razumem. Ne znaš pevačku deonicu, omašivao si tonove, ali i u prvoj i u drugoj pesmi gotovo da si ubo tri tona. U obe pesme, onako kako oni treba da legu. Morate da naučite šta se u originalu peva da bi improvizovali ako si hteo da improvizuješ. Da jesi potencijal, jesi, ali ovo su sad neki ozbiljni faulovi o kojima te ja pričam. Da. Usvoj, molim te. Da, da. Dobro. Ana. Ma, George ima svoj stav, moj je potpuno drugačiji. Tako je. Mislim da si bio dobar u obe pesme. Imaš stvarno dobar vokal, jedan volumen u glasu, što se meni jako dopada. Baro! Sve rečeno. Ceco! Sve rečeno. Jebote. Ajmo mi kući. Ajmo kući. Šta je ovo? Moguće da on psuje. Snežana, sve rečeno. Pa nije baš sve rečeno. Rečeno je ono što jeste, pogotovo od strane Đorđa. A ono što mogu da kažem ja, jer smo radili sa njim i Mili i ja, on je potencijal dobar. Ako uvažiš ovo što ti je rekao Đorđe, nema zime za tebe. Dobro. Imaš baraž, pa da. Hvala. Napred. Hvala lepo. Mili! Mili! Da, Mili, sunce naše! Tu sam. Ma Mili, ovo ima energiju, ima, sve ima. Da, da. Ne radi ovaj... Radi, radi, čuješ. Radi, čujemo te. E, Veljko, gledaj. Razlika između tvog nastupa ovdje i kad smo radili Tija. E to, to. Gledaj, to je ogromno. Znači, ti si toliko podbacio, ona tvoja energija, ona tvoja sigurnost, ja vladam binom, ja ću ovo, ja mogu ovo. I ti to imaš u sebi. To se kući govori. Ja ne znam šta ova bina tebi uradi, ali od toga nije ostalo bukvalno ništa. A trema malo. Imamo to i imamo naglasak, ovo što je rekao Đole, nije to samo kod ove pesme. U niz pesama imamo taj jednu falinku. Te dve stvari da ispravimo. Ti si sigurno za puno krugova i veliki potencijal, ali nisi ovo uspio večeras ono dobro, što smo radili. Dobro, moći će ponovo u baražu. E, ja se nadam i obećavamo da će biti bolje. Ajde, to, to. Hvala na vas. Tako. Lepo. Super, idemo dalje.